Jel to opet neko grobarsko ludilo? Dobrodošli u sedmo semenkarenje, posle skoro dva meseca pauze. Obećali smo vam da ćemo ovu pauzu između prve i druge sezone redovnog podcasta da popunjamo specijalima. I evo, specijala semenkarenje broj sedam i sa nama je kralj semenkara, Krsma. Sedmi samuraj, pošto je sedmo, jel? Čekaj, u stvari, da li su samuraji ciljani ili grobari? Grobari mora da budu, bravo. Roknu se zbog sekretara stoja. Sedmi sekretar skoja, Marko Trnčić. Ove, mnogo mi je drago što si konačno sa nama, što smo uspeli ovo da organizujemo. Evo, bez preterivanja, dobili smo jedno 150 poruka od kad smo krenuli pre 6 meseci. Ove, hoće Krsma, kada će Krsma, hoćemo Krsmu. I ove, ne sa što smo ortaci, nego sam ono očekivao neki poseban povod. Ove, evo, s obzirom da smo izgubili kup pre dva dana. Najbolji povod. najbolji povod za razgovor. A tu je, kao što možete čujeti, i dobri stari kafanski zvuk. Vratili smo se korenjem. Aj, želeli. Aj, želeli. Kurac, korona, to je ovdje. Samo 147 zaraznih vrednosti. Prema veze. Okay, da pre svega da se zahvalim što ste me pozvali i ovaj, sad napokon mogu da kažem u vašoj emisiji, ja to zovem emisije bez obzira što je podcast i šta god, ovaj, da mi je do jaja što ovo postoji, ovaj, i da ono apsolutno da ovoga nema bez lažnog pretjerivanja, pored, ne znam, ajde GTR stranice na Facebooku, jebeno i više, ono, to je ono... Ja ne znam, ja to ne čitam, tako da... Dobro, ja znam, imaćemo sukobljeno mišljenja ovdje. ovo je to što treba nama. Da. Tako da mi je drago ovaj, što to postoji i nemojte da prestanete ovaj, nikako niti da krenete prema populizmu, a ja već sebe smatram malo kao treš grobarskog više lika. Pa mi se malo i ne sviđa što sam gost. Pa sa jedne strane. Ti si, brate, sad postoješ polako Šajla, znaš. E, da. Oni su bili avangarda za 10 godina, brate, bit će evo ih ovi, brate. E, Šajla, na stranu, ono, super je ovo što radite, mnogo volim da vas slušam. E, hvala ti na tim pohvalama. Ja. U razredu, kako si podneo ovaj Niš i ono u sredu uveče? Ja sam ovaj, nekako podneo to vrlo dobro. Mislim da sam malo prezučio i počeo malo drugačije, ne znam zašto, ali počeo sam drugačije da gledam na Partizan s obzirom na sve ove okolnosti već duže vreme. I samo mi je bitno da mi da tu, znaš ono, go zadnjim sekundama, makazicama. Da. Meni je dovoljno. Dovoljno mi je pobjeda protiv Cigana, penali su Lutrija i ja bi ga popušali smo ga. I mnogo mi je krivo što Savo ima taj moment da na tim velikim bitnim ga popuši, ka moram tako da kažem. A gotivim ga za gomilu stvari što je uradio neki go, ono... Dobro, od, popušio ga je i Dule na početku svoje karijere u zadnjim sekundama, pa su napravili od njega, brate, ono, jest. Totem koji hoda, ovaj, tako da... Da, ali možda, samo ja sam se preusmerio odmah na temu Save, ali nekako, ono, samo nekako da ostavimo prostor i da se ono ne pljuje i ne mrači previše, znamo u kojoj smo situaciji kao klub i u kakvom sistemu funkcionišemo generalno. Najbitnije je da postoji kontinuitet i da on ima podršku, da može da radi, pokazao je, ja mislim, određenim pojačanjima, izbunario je tog Sana, tog Sadika, tog Napka. I od Sume je, on je vratio Sumu. Vratio je Sumu, podigao je vrednost većini igrača. I ovaj, pokazuje da zna, e sad treba mu malo iskustva. Mene yes. malo, pravu se skanuli smo sad totalno s teme. Da, ali nekako ajde, je usko povezano odmah, jebi ga. Znači, gledam sada ovi imbecili na Motiv za sport, ovaj, koliko hvale Lovatovića, koji je profesionalni trener skoro 10 godina i koji je u sredu osvojio prvi trofej, vidjeli smo kako. Savo je počeo da radi kao samostalni trener Partizana posle proleće i osvojio je kup posle 3 meseca. Imao je nesrećne okolnosti. Tako je. Realno. Jeste.
I odvio nas je u Evropu. Kako je? Ovaj, na jedan ono, vrlo impresivan način, gde smo odigrali zaista lepo. I impresivno smo ispali. Pa jeste. Da, pa jeste. Ali da nije bilo Molde, da nije bilo Malatije, znaš, to je sve jedan balans. Mora nekako, ja onako, jako to zvuči ono, izlizano, ne sme da ono da postoji da ne postoji u stvari podrška u bilo kom trenutku u ovom Partizanu u ovom vremenu današnjem. Da. Nekako ono ja mislim da treba da ostavimo čak rezultate i po strani. Samo da to ne znam pa to ono, e vidi mislim, to je ja ne je, znam to je suština, eto to je ono kako sam doživao prvo pitanje hoću da malo sam ga sad da. Proširio u smislu da dođemo do neke suštine kako trenutno osjećam Partizan. To je suština nije onoga... Nije mi bitan rezultat. Eto. To ti je suština onoga rezultat, što sam ja pričao za košarkašku publiku svoje vremeno, ako si slušao taj neki podcast, sam ja rekao da, nažalost, KK publika je postala toliko razvažena da je postala zavisna od rezultata. Znaš. To jeste veliki problem, ali to je problem velikih klubova. Ajde znaš, da ne pričamo, to je kako se ne slušamo. Ne, čekaj, imam samo jedno dok smo u temi. Sad sam izvinite, baš da kažem da se ni ja ne slušam. Da. To zato što vas dvojica nemate pojma. Nego... Vili gostu, ili? Vili. Ne, imam, stvarno, dok smo... Heroje mladi. Dok smo mladi, da. Da priupitam, ovako, blisko je temi, dva pitanja za Krstu. Ženiš se za manje od dva meseca, jesi našao delo i koja će muzika da bude na svadbi, brate, to me mnogo zanima. E, znaš šta, vidiš sada da ovaj korona opet zajebava, tako da možda nas i to ovaj, pomeri. Što je dobro, jer će možda smršati pa ću naći od dela. Nije dobro, pošto će Ivana te stavio u top i lansira, brate. Neće. Da vratiš Kosovo, brate. Neće. Mala digresija. Ma sam se. Ajde, muzika će biti, ono... Prava. Prilagođena svim gostima i Gazi i Miliju. Rasta Bečić. Ne, to onda to, tu ti ispadaš onda. Dobro, možeš Rasta Bečić i u modernim aranžmanima. Da, modernim punk rock aranžmanima. Ajde, pričali smo, ono, kada smo planirali emisiju, kako ćemo da... organizujem ovaj razgovor, da ne bude još jedna priča sa Krstom. Bilo je dosta nekih razgovora, puno priča ispričano, sada se ne ponavljamo, pa ćemo pokušati malo da otvorimo neke teme i anegdote iz Krstvenog opusa, za koje se možda manje zna, koji onako su važni za delo i lik i razvoj grupe JNA. Da. Ali ajde ovako, da krenemo od kraja. Okej. Okay. Jel snimate nešto? Želja mi je velika da snimimo četvrti album i nekako mislim da je baš u vazduhu taj moment da to treba da se radi. Nažalost to ne radim iz razloga što nemam baš neku volju da nalazim nove ljude da bi grupa JNA opstajala. Ja jednostavno volim da ono da bude to neka ekipa koja je to radila od početka. I sada nekim eto okolnostima jebi ga, ljudi uglavnom ni ne žive više u Srbiji, to je najveći problem, da više ne smaram sa pričom da zbog posla ni ne stižem, a stvarno je tako, ali svakako mi je neki trip da treba da snimimo četvrti i ja se nadam da ćemo to da uradimo u narednih godinu dana. Ok, držimo te za reč. Pa da. Ali opet, ako ne znamo da nešto više napravimo, neću ni da izdajemo, pa makar snimali. A ili imaš nešto već bačeno na papir, imaš u glavi, ili ti se vrti nešto? Pa ja sam imao gomilu stvari, to je toliko ono pesama u nekom šteku ili ideja ili sve, ali nekako mislim kao da nekako neće da se ponavljamo, da nešto... Da. Dosta smo mi izbacili pesama. Mnogo je, pa jedino to. Da promeniš aranžman neki ono Rasta, brate, kao Stup Lion, brate, da napraviš dobro, sad regije, brate, regije, da, brate. Teo sam onu varijantu, to ono još je bila pri da nam gostuju svi ljudi iz sveta rock'n'rolla i punka koji ne vidi za Partizan. Sad ne prošao taj fazon da to radimo. Mislim da ćemo eventualno ako radio raditi nekako pesme, ali da ćemo da ih radimo temeljno, ništa kako na brzinu, da bi to otprilike nešto ličilo makro produkcijski ili sa Elanom kao prvi ili drugi album. Eto, to je ono. Zvuči super. Da, jeste. Tako da ono. Ja ne bih složio da je ove grupe JNA ono...
učaurena ili je suviše muzički monotona. Mislim da ste dosta, dosta evoluirali kroz, ove, kroz albume i ima tu 4, 5, 6 muzičkih podžanrova. Evo, Vili, da, ove, se isključio, pošto ne razume muziku. Da, da. Ove, ali ajde. Ja mislim da nekako opet i naš album treba da bude prilagođen i nekom vremenu, nešto se tiče muzike, nego što se tiče Partizana. Ono, nekako to ima ovaj, smisla kada se dešavaju neke stvari, onda nekako ono, treba da se i obrati pažnje i kačeš da ga izbaciš, ne zbog neke prodaje ili nečeg, nego jednostavno da taj album da još neki, kako da kažem, neku energiju za nešto u tom trenutku. Ono. Tako da, tako su se gađali i albumi i prvi, i drugi, i treći, i meni se nekako neskromno čini da su imali neke utice, makar na raspoloženje. Ono, ljudi su dizali, dizali su, pogotovo prvi i drugi album. Dobro, prvi je bio nešto ono, veliki wow, nešto novo, drugi je bio... A dobro, sad jecka pričam, to je već pre 7 godina, ono, je, ne mogu da verujem da je toliko i prošlo. Ali vidi, utica je, sumanuto je pričati koliko je utice grupe JNA i GTR. Ovaj, apsolutno je promenio neku svest ono do tada koji su imali ono prosečan navijač Partizana sa Šajlom pomenutim Zoranom kada bi svi kao mornari to bez zajebavanja da sada nije da usrećilo je ljude koji su bili ono srećni da ima gitarski zvuk malo na nekom tom kao više smisla ili je privuklo dosta klinaca tom zvuku, znači ne, stvarno je nebitno, ali evo ja kao neko ko je ono taj zvuk odavno prerastao ono posle osmog razreda, ali zaista mi je drago i volim da slušam to, znaš. Da. Mislim da je jako bitna stvar da ta muzika ne ostane samo na nosaču zvuka, nego da zaživi na stadionu. A činjenica da se toliko pesama primilo i da je obogatilo ono repertoar, aj tako da kažem, na publike u najširem smislu, mislim da je to ozbiljno utimuće. I drugo, sjećam se kad smo ti i ja pričali posle prvog albuma, ti si ono bio blago skeptičan kao, jao, ne može ovo da izađe iz nekih ono, nekih ograničenih krugova ljudi koji to već imate slušaju, da. I sad imaš ono nekoliko stvari koje imaju preko 2 miliona pregleda i to realnih, ne kupljenih na YouTube-u, što mislim da je neviđeno. Ali aj sad da kažemo za našu braću i sestre koje nas slušaju, da ovaj dobro pamtim sve, možda jedan od najvećih hitova. Pa sigurno, da. Ovaj je naš kolega šef, voditelj, u stvari napisao te reči. Tako je, mrsko tako je. Pokrao grupu Hit iz Rijeke, ovaj, ali su mu aminovali posle, valjda navijaju oni za Partizan. I tako što da, najgore da. Nisu. Ovdje su toliko ispoljovali u jednom intervju. Jesu, ovaj, mamo im jebe. Mi smo im platili royalty. Ne, nego ono, nevjerovatno je da je ta pesma doživjela taj moment da ne daj Bože ako je neko odsvira u nekom kafiću, da. Ili oni sami na svojim koncertima, ko ako je grobar neko u sali zapevaće, yes. Dobro pamtim se. Yes. Da, lepo su oni se usrali. Bio je moment, oni su svirali, ali od početka priča je interesantna, oni su Riječani, da. Kao Novi Talas, koji su snimali na Ekavici u Beogradu. Taj album je snimljen u Beogradu, to je... Znam ja, imaju oni pesmu i Beograd sa tog albuma. Ama znam, i onda im se u Kali Sportova, bre, na koncertu, bre. Onda im se to vratilo. Vratilo im se sada. Pričam jednom prijatelj iz Istre da su svirali, mislim, oni nisu preveliki bend, ali to... Nisu, ali znaju. Svirali su nekom festivalu lokalnom na Istri i tamo ljudi, znači više ljudi zna vašu obradu nego njihov original. Da, hoću da kažem da pesma satrla totalno ovaj originala, tako da u tom nekom smislu. Kako ovo je jedan jači priča, realno. Pa ne, verovatno. A znaš što je interesantno, kad je već kod, ovaj, kad smo već do Hrvatske, jako mnogo ljudi, nekih starih torcidaša, kamionđija, znaš koliko ljudi ima CD grupe JNA? Ja sam u potpunom šoku bio, jednom priliku sam baš bio u Splitu, i igrom slučaja potpuno jedna nadrealna scena je u pitanju, gde meni prilazi da. Matorac, vidi se da je ono stara torcida, razumije, grupa JNA! Koji je potrebok da sluš da li je moguće? Dakle, da ovaj, šutna je ja ne znam, vi bolje znate, ali stalno se spominje taj moment nešto torcida i grobari, da je da... Pa zato što su ti dve najstarije grupe i tu ti je realno, ja njih najviše mrzim baš zbog toga, znaš, da. Ono, ne mrzim Purgere, su bili
celoj toj priči, ono kad smo mi bili ono klinci, što se sećamo stare Jugoslavije, ovaj Bad Blue Boys su, brate, ono neki derivat koji je nastao krajem 80-ih, nisu ni postojali, bili su smešni, ono, gomila neke klinaca. Torcida je u stvari zadavala domaće zadatke, realno, sad govoreći, ovaj, što se tiče tog ultrasfazona, da. Hoćeš spitke okrenute, hoćeš te neke pesme, ona alergične, kako se već zove, znaš, ono, baklje, sve su oni počeli prvi, pa čak i Gudru, recimo, oni Obrenovac su ti u staroj Jugoslaviji bili najnarkomanski gradovi, znaš šta, najviše zavisnika, ono, po glavi stanovnika, mislim, Obrenovac. Pa dobro, ali Split i Obrenovac. Pa, brate, znaš, ono, aj Split Luka, šta je Obrenovac? Ali, to ti je presudno antene ka Italiji i, da. Ovaj, i, da, i baklje sa brodova, da. I to je to. Okej, okay, ali ti kažem, zbog toga i ceo taj džir oko tog Splita raspalog koji ono, brate, kulturno postao ozbiljan džir, ono, muzika, film, šta ti ja znam, to, sport, ono, sve krenulo od Hajduka. Da. Da nemaju Hajduk, ta regija bi bila mrtva, brate, imali bi, ono, Slobodnu Dalmaciju i ništa više, ne znam, što nemaju Feral, Tribune, da. Ne, ništa drugo. Ono. Imaju Feral, imaju Darija Adamića i to su dve, ono, bitne su kulturne stvari. Sve, okej, okay, pa imaš i Dina Dvornika, recimo, ja Dina Dvornika obožavam, ali... sve je to na krilima Torcide, na krilima Hajduka, brate, nastalo da. Realno. Vili, ajde završimo ovo ajde, deo priče. Reci samo šta je bilo u Kali Sportova na koncertu grupe Split. Pa ne, ja sam išao zato što je ovaj, zato što je kupolo bio na vratima, pa smo mi ulazili. Kad nemamo šta da radimo, ono, odemo, kupolo u raspusti, ono, kao, klinci iz kraja i mi blemo, brate, nije bitno. Znači, govoriš o Exiju, nego... Exiju, bre, to je ono, 89-a, 90-a, recimo, i onda pomišli tako na sve koncerte, kad nema šta se radiš, tu i na Bajagu, mislim. I tad se prvi put zapevalo, dobro, pamtim se. To bi ovi cigani. To bi cigani da ga napravili porod. Mi smo spevali, dobro, pamtim sve, BC-a, a onda onda su oni čuli i ukrali melodiju i rešili u Beogradu da predstavljaju. Ako smo se dogovorili, ovaj, to je sad zvanična verzija. Da, tako, tako, je, tako, je. Tako da dobro slušajte. Znači, ja mi smo prvi. Još je Uroš Nejak je rekao. E, ove, ajde, pošto smo krenuli unazad. Da, malo smo unazad, da. Krenuli smo unazad, još jedno pitanje. Vili je pomenuo da se ženiš. Da. Šta još planiraš veliko, ovaj, tokom ove koronaške 2020. proklete? Pa ne znam, ono, dovoljno je to veliko. Za mene, veruj mi. Ove, ništa, ono, radim i to je u suštini to. Radimo i hoćemo da pravimo porodice. Eto. Lepo, to sam srećan, brate. Da budu dobro nam i drago. Da. Dobro pamtim sve. Ovaj, pa to je to u suštini. I naravno, zaista mi je ono trip da ovaj, se malo vratimo u priču. Mnogo bih volio da radimo koncerte, da radimo albume i mislim da je sad pravo vreme za to, ali me jako nervira taj trenutak što sa ljudima sa kojima radim, to je s kojima sam radio, nekako ono sve imamo manje i manje vremena i to mi tako ide na živce da to nije normalno. Ali... Jedino da opet izvučemo... Čekaj, samo jedno pitanje koje zanima. Izvini, jedino da opet izvučemo molde, pa da odemo kod Duleta na noge u Norvešku. Da. Da, jedino to. Ono je stvarno bio susret, brate. Treće vrste. Inače, Dule je bivši bubnjar, tako? Ne, Dule je basista. Dule je basista, aktuelni, samo što je u Norveškoj. Da. Koga smo sreli ovaj, na tribini, brate, i to je bilo ono kao, jel realno, da, kao stavi tri kretena. Uglavnom, ja mislim da smo nas trojice jedini došli koji nisu gasteri ili koji nisu sa klubom došli. Ja mislim da smo samo nas trojica došli ono, u svoje režije. I to kolima. I to kolima. Svaka sad. Ovaj, da, još jedno pitanje, ono koje zanima ovu grobariju hardcore, ovaj, ne mainstream. Da. Na skali od 1 do 10, koliko si bio pijan u Balkan Info, brate? E, ovaj, nisam mnogo koliko mogu, ali neka bude 5. Ovaj, ali je, s obzirom da nisam uopšte znao da će emisija toliko da traje, to je nekako se spuštalo, ali ona šoljica da. je bila ključna da se održim i da dođem na 9. Dobro,
vidjelo se. Zato toliko ono, antologični citat. Ali dobro, mislim da pijanstvo tu nije uticalo na neko stvarno razmišljanje u tom trenutku. Ma ne, brate, treba se, ma dobro. Ko te zna, brate, zna da si odgori. Ne bi da ispadne pijanstvo neko opravdanje za moje neke izgovorene reči. Da imam posla. Zašto bi se pravdao? Pa ne, nego može tako da se protumači, pa bi volio da se to isključi. Ajde, ovaj, pošto smo rešili 2020. da se vratimo malo u istoriju, da se bacimo na početke. Da. Pesma Crno-beli šal, prvi neobljeni maxi single. Jeste. Kako je došlo do toga da La Zmije, odnosno tvoj, odnosno Backstreet La Zmije, postane grupa JNA, odnosno da se ta pesma rodi? Kome je to palo na pamet uopšte? Meni. Tako što je, imali smo probu u Orange studiju na Novom Beogradu. I u nekoj pauzi sam ja krenuo sa tim riffom i pošto smo zaista svi ono u bendu izraziti grobari, 99% benda tog je grupa JNA, samo smo u jednom trenutku krenuli da pevamo ono kao crno-beli šal i ono što je interesantno, to što smo okačili je jedina verzija ikada. Jer smo mi samo krenuli da to sviramo, tekst je sam izleteo i pošto su se tada snimale probe u Oranžu, dobili smo CD na kraju, ja sam isekao taj deo crno-beli šal i okačio na YouTube. Znači, to nije ponovljeno dva put, nego tako, kako je jeste, tako je izašlo. Tako da je super to ispalo, s obzirom da je ono, ispalo je kao neki aranžman cela pesma, a nismo je probali dva put, nego tad. Jedan, i posle smo je snimili u studiju za prvi album, ali uvek mi je bolja verzija ta sirovija. Sa Serovija i nekako onako brža i gotivnija. Ja sam tu, evo, Nemanja je slučaj, pa će on dati svoje mišljenje. Ja sam tu osetio onako malo Kud idiota, malo... Da, ne, to je nevjerojatno, zašto niko od nas ono, ne sluša Kud idiote. Da, ali... Ali, da. Gitara je Salim Rudo. Čak i moj vokal tada bio ono, malo oštriji, pa je onako i viši mogu da mlađi sam. Pio. Da, malo sam pio i pušio sam manje. Hvala. Ko je prvi čuo to, da nisu članovi benda? Niko. Odmah je bila zakačena na YouTube. I prvi feedback, ko se prvi javio? O čem ti prvi? Ne. Ako me pričaš, opitaš me za crno-beli šal. Da, ko je prvi? Ne, znači, mi smo okačili to 2010. Da. I nazvali grupa JNA. Eto, tako da ima samo naziv neki. I tek dve ili tri godine kasnije smo mi izbacili album. A meni je ideja bila 2007. Ja se sećam sa Đukom iz Južnog fronta. On je tad, malo, koliko sam je kapirao, viđao sam ga na punk koncertima. I njega sam baš ono, mi planiramo da napravimo benda, su je meni tad bila ono kao zamisao, a posle je nastala pesma, posle dve godine, slučajno na probi. Tako da ta ideja je onako odranije, ja sam, i on je bio fazonom, pa ajde kao, kad ćete da izbaci, ja kažem uskoro. I to se desilo u stvari tek dve godine kasnije. Ali vi ste zapravo na tom prvom albumu, a i kasnije, snimili neke stvari koje su ono, se čvarile na kiselini, razumeš, koje su se kiselile bukvalno više od 10 godina. Recimo, jedan je Crno-beli tim, da, koji je pevan na stadionu krajem 90-ih. Da. Mi smo hteli da je snimimo tamo neke 96. 7. godine, s tim što nismo bili dovoljno organizovani i nije bilo dovoljno dobrih muzičara koji bi mogli da sviraju to. I drugo, ono, bilo je teže organizovati se studiju i tako dalje. Tako da je meni kad ste snimili, jedno od ono, da kažem, većih pobeda je bilo to što su neke stvari koje su čekale bukvalno deceniju i više, dok da budu snimljene, što ih je neko ono, izvadio iz naftalina i... Pa upravo taj moment je kad smo mi objavili, mi smo već snimili nekoliko pesama za prvi album, tipa 6, i počeli da kačimo na YouTube. I onda se javio, onda su počeli se javio gomila ljudi na Facebooku. E, živjeli? Da se vidi, brate, da smo uživo, brate. Kafetski zvuk, bek. I onda se Lovrić javio. I poslao nam, bukvalno, ja mislim da me je zvao svaki dan po 20 puta. Nismo se znali uopšte. Rekao, ko je bre ovaj čovek, bre, jebote, nenormalan, on samo zove i zove. I onda je on... Prvi otisak nema.
Šali se, Loti, Lutko, volimo te. Onda je tu bio Van Morrison. Kako je moćan deo. I onda je on, Grobar i to smo mi. I onda je, ja mislim, i on poslao, jedan je crno-beli tim. Verovatno ali preko je, tebe ili preko Zdroja. Da, ali ga je pogrešno napisao. To sam sad teo da kažem. Izveli smo pogrešno reči. Kako je to grobarski? I ne samo tu, mislim da smo omašili i onoj pesmi koja nije izašla na album koji si ti okačio kao Hanka, Pavel. Da, da. I tu smo omašili sa rečima. Da, tu je, izmešali su stihovi i... Ali ovo, okej, okay, pita je namera. Dobro, kao nije bilo, eto, to zvanično izdanje. I za razliku od Pita, Milić Vukašinović je dao prugo. Je naš, da i naš. Pitali smo Hanku Paldu pički da nam da. Ne, ne, ne. Aha, da, to je na originalnu probarsku. Šest vukcinja pa. Da, da, dobro, znam. Mislim, ne znam te. Kako se zove ona neobjavljena isto koja se vrti na YouTube-u? Od Edixa, Bad Boy. Da, da. To je Čempi napisao isto. Jeste, to je on napisao, samo što meni nije svidjelo to kako smo mi to odradili. Meni je super. Pa ne, ima sam te tripove neke, znaš, pa neke pesme nisam teo da... Jeste, jeste. Ima još dve pesme koje su neobjavljene, a stoje, a kao izbačeno se zdaje samo. Možeš to baš i da okačimo. To je bukvalo sledeće pitanje koje sam imao. Besides and veruješ da sada ne mogu ni da se setim kako se zove. Imam ih kući negde, pogledaću. Mislim da je u pitanju neka pesma koja je fazon kao kad smo radili Samo za tebe srce mi kuca, priča. Da, da. E, tako smo to smo radili. Mislim da smo obradili tada ovaj Homicide. Da. I da je ono ne ide pevanje, tako je, da, da, e. Čekaj, kad smo kod obrada, molim te, samo da, kratko. Da. Kako vam je palo na pamet obraditi grčki, oj, bret, brate. Bataraka. To je najjača stvar, brate, grčki. E, ali to je što je najjače... Aca Lukas, brate. Ena gol, ena gol, boot stroke, inače. Yes, da. Ti si Aca Lukas grobarstva, brate, grčki. Po koje autorska i... Odlično. Mi smo, kažem ti, kada smo objavili, snimili smo šest pesama, a još šest smo snimili tako što su masovno ljudi počeli da šalju. Yes. I onda što se meni činilo, da ćemo mi dobro da odsviramo i da ima taj neki fazon da ono, radi ljude, to je bio Lovrićev Grobar i to smo mi, Bataraka sa Dajte gol pesmom, Pennywise Šarenac, i više sad ne mogu setim da li je još neko. To je vera svako, dosta ljudi učestvovalo, makar i ono 1% neke pesme. Ja sećam kad smo pevali horove u Zemunu, u onom kod studiju, Bareta. To je bilo da. Ludilo. Znači, yes, strava je to bilo. To je baš jedno od jačih zvezanja. Da, u istom tom studiju su Cigani snimali, onaj njihov album. Koji Cigani? 357? Da, da. A, ma dobro. Ma ne, nego kao, nevjerovatno je baš da u istom studiju, ali kao da snime dva navijačka albuma. Interesantan je komentar osobe koja nije, da kažem, navijačka nešto previše osrećena, ali koja je imala uvid u jedan i drugi, koja je rekla u fazonu, a znaš ti pesma za to, u fazonu da je ovo mnogo bilo autentičnije i da se ljudi odbiljnije pale nego Cigani. Pa naravno. Pa, naravno. A naravno. Kojima većini to tamo nije ništa značilo, znači koliko bih ja otišao sad... Nije, ali ja se sećam, Gazo, iskreno, kod... kad je njima izašao taj album, da su oni masovno primili na to. Yes. To je ekstremno, to je ono doba muslina kad je bio. Da se ne lažemo, taj album je imao par dobrih stvarno pesama, znači ono... Nisam nikad nekako mogao da im cenim. Ma ne, ali mi noge ili nešto. Ali mi uvijek bilo zanimljivo, sad jebi ga, ne volim da se pravi o njima ovaj moment, ali uvijek neko mora, usko je povezan. Na tom albumu su obradili Do palmeni i šugrane u ciganskoj verziji. I to je ono uvek što je meni neverovatno za njihove te uvek priče i to. Imali su tu ono kao pesmu koja više ne znam kako se zove, znam da su je čak i skinuli sa YouTube-a. Ali više nisu ni znao da su to. Da, obradili su taj... A ovih par stvari koje sam čuo ono kad odeš, brate, kod njih u ruku, još sam tad išao. Nisam da sam video u kome Šavija to peva. To je da imaju verzije. Oni imaju to verzije. Ej, ajde ovaj, dosta, ajde da se vratimo na ove... Da. Rarities, ove B-sides na Rarities, znači...
ja znam da je deo tih pesama koje su odbačene Čempi pokupio, postoje ideja da se projekat zove Christmas Rejects, da. I da ovaj, sve stvari koje si ti odbacio i niste da snimiš da se posnimi. Ovaj. E, čekaj, brate, moram te pitam, sad, ja ono, znamo se toliko dugo, da. Zašto krsma, brate, kakve veze ima? E, vezano je, neverovatno je glupa priča, prosto ne znam da je da ispričam. A opet je vezano sa Partizanom. Da. Znači, ja sam bio, dvojica nas smo bili jedini u odeljenju koji navija za Partizan. Logično. Pošto sam u kraju, blizu hale Pionir, kod Botaničke bašte, to je onako poprilično u moje doba kad sam bio klinac bio ciganski kraj i potpuno jednom glupom pričom bilo je na grafitu škole krsma PFC. Aha. I ljudi su bili u fazonu, niko ne navija za Partizan u školi, on je krsma. I prozvali su me krsma, čoveč. Pa kako je to do jaja, bre? Pa jel čuje, brate, potpuno... Mislim, čoko je glupo da je neke jedni ne priče, znači, nema kao neko čega. Znači, treba da bude kile, brate, pošto je kile speed metal, brate, jedan niko je slušao to, brate. I ne znam kako je to, ja te što je to toliko daleko da su svi ono počeli me zovu krsme. Sjajno. Tako da opet vezano nekako za Partizan. Sve vezano. U stvari vezano. Pa sve. E, ovej, prekinuo me traktor, reci mi, koja ti je najdraža pesma koja nije snimljena? Pa nije snimljena, jako mi je žao što nismo snimili sa Pećinkom, snimili smo je, a ja sam malo nenormalan kada radimo grupu Juna i onda sam fazonu da ako je nešto malo, nešto ne valja, ne stavljamo na album, nego da ćemo ponovo da uradimo. Reci ljudima koja je to stvar. Naš hram smo je nazvali od Madnessa. Ovaj, Our House. Da, Our House. Ja sam u to vreme... To je moj tekst, jesu? Verovatno je tvoj. Jeste, tvoj je tekst. Da, upravo. Mislim da je to... Mislim da je to Kuki otpeva. Ne, Pećinko je, upravo si. Ne. Kuki je predložio Kuki pesmu... Kuki iz referenata, da, samo da iz kažemo. Referenata. Ovo što smo mi i napravili na trećem albumu. O, evo te, kod imam 100 godina i evo ti 200 albuma, pa ne usetim pesme jebe. Alkohol, bre. Ska pesma. Da, znam na koju misliš. Partizan Melje. Da. Mislim da je njegov je predlog... Da, njegov je predlog bio, valjda. Evo, ne mogu više da se setim koja će predlog. Ali u svakom slučaju, nema mnogo pesama što mi je krivo, šta smo hteli, to smo uradili. Krivo mi je samo što nismo realizovali to sa Pećinkom i sa Canetom. Mi je bila velika želja i sa Neletom, bez obzira što verujem i vi se ne slažete ono da li je on grobar ili nije. Ja ne znam za koga navijem. Za želju. Pa dobro. Za sebe, nema veze. Nebitno, ja nekako ipak od njega negde ono... Pa ja jedino mogu ga probuta zbog kuste, ništa više, znaš. Pa ja zbog onih ranih radova. Ne, dobro, pušenje je okej, ali pričamo navijački, ne mogu da ga shvatim kao grobar. Okej, učestvovao je u onoj proslavi 70 godina koja je fenomenalna. Znaš šta, učestvovali smo u tome. I nekako ono, ne pričam bez veze zašto... Ajde sad, ispričaj... Volio bi da ispričam i taj moment. Ispričaj kako je uopšte došlo do toga da naš moćni klub i moćna uprava u to vreme, kako je uopšte napravila to, i da od toga ništa ne bi bilo da nije bilo ovde par ljudi koji su sede sa nama za stolom. Ajde, samo reci to. Za proslavu u Narodnom pozorištu. Proslava u Narodnom pozorištu se desila tako što meni zazvoni telefon i javlja se Nele Karajlić. Jeste. I kaže, bilo bi super, sad je situacija takva u klubu i možda više nikada, da se uradi ovako nešto. Zato što, punk opera. Zato što hoće Bijela, pre svega Bjelogrlić je tu broj 1, da ostavi nešto da je uradio vezano takvog tipa za Partizan. I ja sam tu da mu pomognem. Vi ste nam idealni da u tome učestvujete, kao i GTR. A ja onda njemu kažem da mi nikako nismo ekipa koja će sa upravom nešto da radi i da mi već debelo organizujemo sa GTR-om isto to u Parobrodu. Međutim, on je bio onako poprilično uporan, a ja, kako je nekako ono, da li je Nele tu mene obario ili nije, na kraju mi se nekako svidelo to iz jednog razloga, zato što sam skapirao da to treba da se uradi
a da će nekako to da ostane. A već će se zaboraviti koja je ekipa tu vodila klub i od tog trenutka meni se potpuno počela da menja percepcija gledanja, ne zbog toga što su oni radili, nego ako se ti oslanjaš konstantno na ekipu koja vodi Partizan, onda najbolje da mi ne pratimo taj Partizan. I nekako ono da se izolujemo, bez obzira na njihove radnje koje god da su, kakve su, ako možemo da ih menjamo, strava, ako ne možemo, nekako ono, ne želim da više ti ljudi budu predstavljanje Partizana koje ja, nego ono kao, okej, okay, ajmi, evo, vi radite podcast, mi radimo muziku, ako mi nešto uradimo u Narodnom pozorištu sa našim klubom, a ne tim i tim, ne znam, ekipom iz koje stranke ili imenom i prezimom, nego sa Partizan, ako se odričamo od tih stvari. Ostaće nešto, samo nešto da kažem, ovo je vezano za tebe. Da. Znači, ta proslava ne bi ni bilo organizovana način da nije bilo Duleta. Da, pa to ne znam, sad to sve ja čujem. Zato što su te njegove ideje, klub je 7 dana pred 70. godišnji, 70. rođendan našeg kluba, nisu imali ideju uopšte da li će nešto koktel, ono, Amadeus band i to. Da. Dule je, ti i Šara, ja mislim, da ste pritiskali, ko je tad bio, brate, u marketingu, da li... Nije bitno, ajde, jeste, baš tako, vraćali smo se iz Augsburga, seća se. Jesmo bili u Augsburgu tad. Ne, ne, znaš što me sad mi je to zanimljivo, zato što su oni javili 5 dana pre. Pa o tome ti pričam, ništa se ne bi desilo. Eto, ekskluzive ljudi. Oni su, GTR je spremao, ono, 3-4 dana, brate. Jeste, ono, sad, i to je strava bilo. Marketing našeg moćnog kluba, mislim, moćni marketing našeg kluba je... Tad je bila ova, bre, ova plava, bre. Sneža, Mlečno carstvo, Borjan. Ovo se čikalo, nije ona tu bila bitna. Ovaj, hoću ti kažem, niko se nije bavio tim da je to 70 godina i da tu trebaš, brate, nešto da obeležiš. Da. Da nije bilo pritiska od Duleta, još od para. Jeste, ne znam, sereš, brate, seća se ja. Nego ideja. Pričate, nije... pa ideja, brate, pa ideja je najvažnije. Okej, strava. Dobro, onda ste, brate, upali vi, upala je, brate, Kadinjača, tako, ono bila ona predstava. To je skroz nešto drugo. Bjelin sin što je igrao. To je u stvari predstava se radila gde se da nastavku Partizana. Ali bukvalno 70 godina Partizana je odrađeno bez sa minimumom napora bilo koga iz te uprave, sve možda ako su dali 100 evra za neke troškove, razumiješ ono. Verovatno su kompenzovali Narodno pozorište sa ono, kartama za ložu, razumiješ. Ja samo da ovaj, pokušam da, znači mislim da nije baš jasnim tako, mislim da je jako bitna osoba tu bio, kao što je Krsmo rekao, Bilogrlić, koji je osmislio onu predstavu, odnosno punk operu. Nele Karlić i Bilogrlić su to radili. Oni su to realizovali. Pa, ali, pritisak je izvršen na njih, jel ti nisi mogu izvršiš na Đuru Zekstru, brate, pritisak, jel ne bi razumeo čemu priča? Vidim, znači, poenta je da svi smo svjesni gde živimo, gde radimo, šta se dešava, šta je ono mainstream i prevolađujuće mišljenje. I ja se slažem sa Krstom, mislim da je najbitnije da postoji mogućnost da se ljude utiče i da svako u svom domenu, u onome što ume da radi najbolje, ukoliko želi, napravi nešto za Partizan. I ja zato, bez obzira na to, sad najbolje ti kažem, šta god mi slušamo od muzike privatne i šta volimo, ja stvarno ono, ne zadržavam se toga da pišam, kritikujem, kenjam po bilo čemu što je bilo ko uradio iz najbolje namere u svoje slobodno vreme, od svoje energije, najbolje što ume. Zato i meni je taj, da završim priču s 70. rođendanom, pošto si ti gost, a ne mi sami sebi. Ne, pa ovo pričamo. Meni je taj 70. rođendan Partizana jedna od najlepših uspomena vezana za klub, jer je organizovano sve ono što mislim da je najbolje Partizana, s jedne strane s navijačke, iz navijačkog ugla, s druge strane od strane kluba. I da ti imaš Partizan koji u Narodnom pozorištu organizuje onako nešto. Da. Uz miksovanje ozbiljnih poruka, komuniciranja vrednosti kluba, generacije, znači ljudi koji se ne slažu, koji ne razgovaraju, koji sede na istom mestu, to je mnogo važno. I žao mi je, time ću da završim, što 75. rođendan ove godine, 5 godina kasnije, nisam siguran da ćemo proslaviti na dostojan način. Upravo sada se vratim na Neleta Karelića. Kada, baš taj moment sad što kažeš, je mnogo je bitno da neko kapira nešto šta neko radi. Znači nije došao neki tamo, ne znam, penzioner da pravi, razumeš, on kako će da izgleda 70. rođendan, nego je došao neko ko zna to da uradi.
I ko zna da, ako makar ne osjeća to iz srca, može da ga skapira makar mozgom. Da je GTR nešto što je dobro, jer cela predstava se faktički i bazirala skoro na GTR-u, gde se ne znam ja, gde je ono, i da, i na grupi INA, ali i na da. Glumcima, gde smo mi uvek super sa kadrovima, kako ja kažem, jer ono, svi do jaja glumci navijaju za Partizan, yes, i ovaj, i čak i ljudi iz muzike, iz svega ono ostalog, čak i hor je bio na strave, to je, znaš šta, to je onako bio pokazatelj za 5 dana za da su ljudi sposobni da naprave predstavu jebote koja je trajala sat i nešto vremena. I bila je direktno... Prodaje se diski dalje. Pa, viš, ne znam to da se prodaje, ali mi je drago da je bilo na RTS-u je bilo. I to je nešto što je strava, pogotovo ono na kraju kada se peva, kad se peva baš upravo dobro, pamtim sve konstantno da ustaje masa, sva ekipa koja navija za Partizan, što funkcije, što od... Ja, ja. A samo 200 metara dalje od Narodnog pozorišta je ozbiljno priča od 4 dana. Da. E, to je strava, sve ukupno. I ja ono, sam baš ufazono da nikako ono, iako je to nekako zvuči, ne znam, jebote, baš možda malo i ono... Patetično, nije patetično, bitno. Nekako, nije jebote, imamo taj Partizan, malo nas je... sada nas je možda malo. Ma nije. Nije. Dobro, možda, možda malo ljudi interesuje malo te, do te mere. Malo ljudi se bavi time na način na koji se mi bavimo ono, svaki ljudi, dan. Mislim da su ljudi rastrzani da. I ono, pa jasno. Pričati u drugim stvarima i mislim da je ono što si sam rekao, jako puno dobrih kvalitetnih ljudi je otišlo u inostranstvo. Yes. I mi trebamo imamo više navijača rasutih po svijetu. Da. Nego, ali hoću da kažem, nije nas malo, gde god da odemo, gde god da odemo, nebitno da li je jebeni Olesund ili da. Je New York ili da. Nemam pojma, ono, Manchester, doći će neko ili naćiš neko koji je lud ili Ajdovčina. koji je ono otrovan. Negotino na Vardarod. Ili Negotino na Vardarod, ali bukvalno gde god da smo, gde god da smo bili, našli smo ludaka. Neke glave, brate. Kriva palanka. Da. Ali evo trenutno ne znam, ono, ko sada trenutno nešto radi da se držimo na okupu. Radite vi sa emisijom i radi Zgro sa historikom. Ja, Zgro Jaca, da. U tom Jaca, da, naravno. I ok, te stranice koje postoje, nego nekako već stranice više ne mogu da računam u neke stvari kao što je... Dobro, sad da li mi držimo, znaš, ono... Ne, ja sam, nije stvar da ono sad ja kao, je, vi ste jedini carevi koji nešto... Da, to bi bilo nemoj. Ali je bitno, a hoću da kažem da je strašno bitno da se nešto dešava van tribine, van samog marketinga kluba koji jebi ga je ograničen verovatno sa ne mislim na dobro si rekao ne mislim na internet ma ima naravno nego kapiram mislim preoštri su često ljudi u kritikama nije sve crno ono ma, nije, i treba nego... gledati šta može da se uradi a ne šta ne može mislim, ne može može svašta da se uradi bitno je da postoji taj perpetuum mobile znaš neko stane neko drugi krene znaš to nismo čak ni mi aj sad mi smo to ono krenuli opet naravno na Duletovu ideju koji je ono jedan ali, pregalac i proletar je. Brate kao u pođenju ovako ali generalno to ima taj neki podcast neki klinci da. Pa morate prozivati ovo ima neki moram klinci da te koji krenu bitno je da pored Pantićeve emisije postoji i ova emisija jest, da. I to je to. Ova emisija uopšte nije zamišljena kao pandan ili odgovor. Nisam ni rekao to. Nisam ni rekao. Samo je potrebna nama malo da uživamo, da ne budemo onako pod stresom tolikim kada slušamo Pantu. Okej, okay, to je tvoj. To je moje mišljenje. Hoću da popričamo malo još jednoj akciji koja je bila indirektni posticaj za naš podcast. Da. A u kojoj si ti učestvovao, to je prerano... Ti si rodonačelnik, tako reći. Ne, ne, ali jeste bio bitan krsma jeste. Tu kao jedna inspiracija svojevrsna. To je Radio Beetlejuice. A Radio Beetlejuice je nastao, ja i Mažibar da smo ga napravili. I kod mene u sobi je bio ovaj, centrala radija i mi smo na ne znam koji način, to nam je, ja mislim Vića pomogao, Vić je inače bubnjar grupi INA koji inače se bavi snimanjem i on je i radio snimanje trećeg albuma ovaj, i master na drugom, znači fenomenalno se baš onako i bubnjar bez bita i da. Generalan jedan ono, sjajan tip u svakom smislu. Ja možda peva dok bubnja.
Može. Znači, kopio je to ali je iz organa. Neverovatan je što svira sve instrumente. Pa to, to. I gitar. Ima ruku čenti. Da, ali, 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 ali da. Baš je talentovan. Jeste, ekstremno talentovan i, ovaj, i nadam se da će da uspe. I Burazan je da uspe, da. Ovaj, mi smo to napravili u sobi, pozdrav za Viće, naravno, Viće Onija koji je sada u Solunu, eto, da. Toliko da, da. O šaltanju ljudi, ali on je otišao u bratski grad, da, da, da. Rekao sam mu da tamo kažu da je iz grupe INA, možda će neko znati. Kako će se sporazume sa rendidacima? I tamo mu je riba. Gypsy, kill gypsy, this time no problem, to je brate. Ali, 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 ali riba mu navija za Aris. Yeah. A, da, aristokratija. Da. U svakom slučaju, Beetlejuice je nastao kao jedna sprdnja i ubijanje dosade u tom nekom trenutku i onda smo mi samo rešili da pravimo te neke grobarske emisije gde smo se, mislim, dosta fokusirali na same navijače. Koliko je, kad je to bilo i koliko je trajalo? To je trajalo jako kratko. To je bilo 2015. godine. 2015. godine i tad je bila situacija sa grobarima onako vrlo zajebana i mi smo radili emisije tad je baš bilo onako da. I onda smo mi radili emisije da su nama gostovali grobari i na te teme kakva hrabrost i ludost preteca Balkanina ali smo se zajebavili, imali lažne emisije Kutak za ljubavni trenutak, lažno izveštaj sa lažnih trka u Beogradu, noćne, ne znam, razne neke emisije i taj, a uspo smo imali i taj kao grobarsku emisiju i onda su bile teme, ne znam, Partizan, pa se javlja Teg i seća se, ja stavim mobilni telefon, pa se onda, on, nas da bi se on čuo na mikrofonu, pa ugasim ovdje i onda se tu, i onda se svi tu sad dolazi, ne znam, Mirko, Dario i svi mi smo tu bleli, bilo puno sobe i svi cirkvi pili i radu emisiju. Tegija sad da ga pitam. Meni, ali, ali moram da kažem, jedina, jedna od najboljih emisija u pitanju Beetlejuice-a i vezano za grobare. To mi je ostalo jedino nekako sećanje da je baš bilo do jaja. Što me podsjetilo na crni bombarder. Ovaj, prekreći nama filozofski fakultet da, da, ovaj, Stramera. Ej, iz čiste zajebancije, a malo i ono kao fore, kao glumimo radio gerilu, okačimo mi na ono kao jedna stranicu, link za radio i GTR. I kao grobari, sutra se nalazimo ispred, moramo da se držimo, napašće nas Murija. Ako krenu, samo se uhvatite za ruke i vičite Vučiću pederu, Vučiću pederu. Brate mili, dolazimo sutradan. Brate, 350-400 grobara na filozofskom fakultetu, na platovu. Dekan fakulteta izlazi, šta je? A svi, Vučiću. Ekstremna desnica. Znači, ja... Pa zajebam se, rekao šta, iz jedne zajebancije nastade, ono, mislim, polu zajebancije, malo smo kao to i hteli, a malo i nismo, a malo, u svakom slučaju, u svakom slučaju, ovaj, brate, ludilo je, realno ja sećam dva momenta. Evo, dok Fili zove Tegija, da se moramo da nastavimo tradiciju. Ako se seća Tegija, da. Ima snimljeno. Ja moram da vam pošaljem snimke te emisije, pa nek može jednom da se okači u okviru vaše. Ajde, ajde, to će biti interesantno ljudima koji ne znaju. Ja sećam dva momenta, kada je zvao Jakoljevića telefonom. Ono sigurno. To je isto bilo. Da. Da je bavili smo i Pantića. Koji sada vozi KK Mladost iz Zemuna. I Pantića smo mi ovajka zvali. Zajebavali smo i onaj chatbox je bio potpuno sud, ali to su bile ozbiljne stvari. Vi ste radili uživo, bez ikakve moderacije, tu su ljudi pretili drugima, svašta je bilo. Jeste, uživo smo radili. Kliknulo je malo u neke ono, ekstremije. Zato smo i prestali. Zato što smo videli da ono, ne možemo da to nešto radimo, a da nema posledica. U jednom trenutku smo, ajde da ne preterujem, a prošlo je vreme. Dobijali smo i poruke raznih priroda. Ono, da se ono iskuliramo i ne znam šta već. Tako da ona, i pogotovo što smo mi ono bili u tom trenutku toliko ono zagriženi vezano za Duleta Vujoševića, pa to je ono bila varijanta, ko kaže nešto za Duleta, mi ono kao baš u pizdu materinu, razumeš? Da, i onda je dobro, onako tako da ono simpatično je bilo, nije dugo trajalo, ali je ono kao eto live bio
sa tim četom koje je omogućavao program na Sabar. I slušalo nas je u jednom trenutku 4000 ljudi. Kad se ovaj, što je jako mnogo za internet radio. I posle kažeš malo nas je vratno, nije malo. Ne, slušali su verovatno ljudi zašto su teme bile bukvalno ono interesantne ljudima, a onda smo mi skapirali da mi nemamo jednostavno kapacitet da se toliko zajebavamo, jer nije, postavilo je da ne možeš ni iz neke dobre namere da nešto ono radiš i da to kao postoji, nego uvijek je ono, ajde bre, ono, s neke strane, ono, ne, s jedne strane nema malo i lepo sećanje na to. Ne znam čega pominjem Bitvo Juice, da. Osim toga što je interesantna priča koju ne zna puno ljudi, zato što često u ovim komentarima koje nam ostavljaju ljudi pitaju kada ćete raditi uživo emisije, kada ćete raditi, mislim, mi prosto smo krenuli ovo kao podcast u pokušaju. Evo ga, evo ga, Boraza. Samo da vam kažem, ne želite, čujete naše playliste. Evo, sa nama je sada uživo i gospodin Tegeltija. Ovde je Tegi da te pozdravimo u ime Histerikala i u ime našeg druga Krsme, koji se dobro sad setio za vreme svog radio Beetlejuice-a. E, se sećaš ti toga? E, pa to, kako si se uključivo u program, pa evo sada čisto da pozdraviš i sve. Kako da se vrhunac karijere. Tegi, evo da te čuje Vaskolika Grobarija i naš brat Krsba, brate. Pozdrav, Tegi. Pozdrav svima, što da kažem za početak. Kaži nam kako si podneo Niš. Znaš kako sam ja podneo, pa da ne pričamo. Kako si ti podneo? Ja na zapadu, ovaj, iza klupe Partizana, šta da ti kažem. Ja sam prvo bio gledako što je došlo do penala uopšte, ovaj, tako da me to već bila priprema da... Ovi produžeti su me pripremili da ne bude infarktno stanje, odnosno da. Predinfarktno, ali posle toga, da navikli smo po start medije i dobro, svakovih stvari. Pa, proći će i to, brate, ide Evropa, da. Je li imaš nešto Krsmi da poručiš Beetlejuice-u, da li da se vraća na radio emisiju, šta da radi, brate? Samo što mu prije. Samo što mu prije. Samo što mu prije i što smete drugim. Da, i što smete. Hvala ti, brate, puno što si se javio. Čujemo se. Ćao. Ćao. Beetlejuice je u suštini bila zajebancija koja nije bila odmah usmerena na prema grobarskoj priči, nego je imala kao deo emisije, a mi smo u jednom trenutku to radili po ceo dan. Uglavnom smo išli na fazon, što bi možda podsjećalo na top listu na realista, ovaj, da se izmišljaju događaje i izveštaje iz grada. Eto, to je ono bilo, i bio je jedan segment od sat vremena koji je bio posvećen grobarima i to je to. Ali otelo se. Ali otelo se kontroli. Nije prvi put da se vezano. Aj sad malo da pređemo na ove takozvane leksikonske upise. Da. Koja ti je najdraža svirka koju ste imali? Jako mi je... To je sljedeći pitanje. Prva svirka, a jebi ga, ne mogu da izaberem najdraža, iskreno. Ajde da uvedem 3-4. Ajde. Prva u Železniku, sa prvi koncert grupina u Železniku. Odmah zatim na stadionu prva svirka je nešto što mi je bio generalno san. Ne, na stadionu, na proslavi titule dok sviramo. Da, to je luđe. La, la, luna, la, luna. Nekako nam... Linda Carlyle. Ta svirka u restoranu je bilo do jaja. U restoranu, 700 stepeni. U restoranu je bilo do jaja. Mislim da je to slavije jesenje titule. I ova svirka sad na Dorćolu je bila toliko do jaja da sam ono bio, ono, ta poslednja svirka, još je bila gerilska potpuno. Ta mi je ono, da su druga vremena, ja mislim da bi bilo 10.000 ljudi. Meni je bilo strava, osim što je bio moj 40. rođendan, kako su, kako krušilo kreago, znači ljudi koji ono kao simpatični Partizan, ali nemaju veze s navijačima, ideš na prozore, ljudi pevaju. Pozdrav za Suzanu koja je se oduševila sa ovo Suzana je volim Partizan. Pozdrav za Suzi. Pozdrav za Suzanu Trinić. Da pomenem jednu svirku, pričali smo u pripremi... Jedno od jačih. Da, svirka u Beču. To je... to je kada grupa JNA doživi moment da je u avionu sa Anđelom Vešticom,
Zvavaš li Birdo MC Stojane? Sa MC Stojanom, Šakopolom, Entom i ono mi kapiram, ok, kao, krenuli smo. Uspjeli smo. Idemo. Isto je ta priča bila iz Cirih. Ali ok, izviniš, prekino ste za Beč. Pa ne, ne, samo Beč, Beč ovaj, prvo lokacija, znači teško predgrađe. ja uopšte... 45. Big Dirk, brate, već kako se... Znaš što je fora? Za taj koncert je potpuno bilo ono... očekivanja su bila potpuno drugačija. Zato što se spominjalo da može biti veliki, veliki broj ljudi s obzirom koliko naših ima u Beču. Međutim, to je sve bilo nešto tajno. Mislim da momci koji su to organizovali su nas molili da mi to čak i ne objavljujemo, nego na dan da objavimo ili nešto tako. U suštini to se ispostavilo da nije svirka u Beču za sve grobare u Beču, nego za određenu neku ekipu. I ovaj, sve ostalo nekako malo mi je u mutnom sećenju, zato što smo organizovali autobus sa našim prijateljima koji su gori od svih, ja mislim, ikada ljudi na planeti. I ovaj, te, od svetog koncerta moje sećanja najjača su vezana za autobus koje je sastavljeno od ono, ja ne mogu da vam uvesti koje strukture ljudi. Meni sećanje na Skoleta koji druka Monde jer jede u krevetu. Ali u suštini do jaja druženje. Sam koncert kao koncert je bio jako slab, slabo je posjećen, ne znam šta je bilo, tu stotinak ljudi možda. Dobro, da. Tako nešto. Ovaj, i jako loša oprema. Ali to je potpuno nebitno, da ne misle ljudi koji su nazvali da sad nešto pljujem. Nego taj koncert u Beču, eto, jedan kao, za razliku od Ciriha, gde je bilo ludilo, bilo nešto što je više bilo neko druženje i odlaze sa ljudima i sa nekim ljudima koji su želeli da čuju nas kao bend tamo. Iz, bukvalno kao Gazo, kad bi ti pozvao nas da dođemo kod tebe na vikendicu. Da. Prilik je tako to da doživim. Ono što je ostalo ovekovečeno iz Beča, to je reklama za hostel Wombat. U kome se spavalo. Pa to je to, taj trash moment koji nas prati. Znači, management hostela Wombat je procenio da smo mi dobra investicija da navlačenje publike. Ja kapiram da Tarantino čuje za nas, brate, da bi navio za Partizan 200 na sat. Ne, on navija za Partizan. E sad, ali ova priča o Wombatu nije izmišljena. Da. Ljudi, evo, potražite na YouTube-u. Ne, stvarno postoji reklama. Postoji reklama za hostel Wombat u Beču, gde se grupa INA pojavljuje u glavnoj ulazi. U glavnoj ulazi da izreklamiramo da smo zadovoljni smeštajem, hranom i zabavom. Nego su oni Nemci otišli na svirku. Jeste. Došli su na svirku da slušaju. Jeste, tražili su nam album posle toga i davali. Dobro, oni slušaju muziku. Što se tiče tih stvari, ja sam to, nisam imao ono, mnogo puta priliku negde i da kažem, sorry, da li ovo što je bitno, ali sad je zanimljivo, ali pričamo. Mi smo na toliko adresa poslali CD od ljudi koji nemaju veze sa Partizanom, koji su ono, od Engleza do Nemaca, Poljaka, ne znam, ono, više iz Južne Amerike. Tako da onako čačnula je ova priča i ostale, a najsrećniji sam bio, ti si mi donao taj primerak. Ne znam koji je časopis u pitanju bio. Protiv Tottenhema smo igrali. Ja to čuvam dan danas. Židarmi, njihov, neki fanzin, šta? Ja ne mogu, neke njihove sportske novine su dale akcent na kao muzici i panku koji se pušta na stadion. Izvješta je se utakmica Tottenhema i glavni utisak reportera britanskog je bio taj da kao ono, kao punk rock blasting out of the loudspeakers. I kao u fazonu ovo je... Kod nas ne postoje, a još je... Ne, neko je rekao kao osjećaj kao da sam se teleportovao 83. godinu. Upravo to. I to je strava što to i dalje ide na stadion. Samo, mi smo u Plzinu bili suviše spaljeni posle utakmice i pobegli smo u apartman. A i naši drugari su otišli u pub gde su njihovi navijači. Ne, da. Tamo gde su njihovi navijači. Ali irski pub, da. Jeste. Česi se lože i puštaju grupu INA i peliju. Izvini, ali ja moram da ispričam priču. Ja i krcma. Ko čempiologa. Znači, ljudi,
Ajde, da nas ne shvate pogrešno. Nalazimo se ja i Krsma, subota, dva popodne, sutra se igra derbi, mi se nalazimo u jednom lokalu na Dorćolu da popijemo kafu, nešto se izdogovaramo i u nekom zlom trenutku prilaze tipi riba i kaže sorry, kao grobari mi ko, jako, Krsma nosi stolice pošto je ono bilo još kao hoće bašta, neće bašta jako, da, šta, ka I got a present for Kimi's birthday. Iako, molim, i tip mi daje kesicu, we are hrobari plzen. Tip i riba. Iako, dobro, brate, kao neka krigla, brate, ono kao, znaš, ne znam, hrobari plzen. I kao, sutra idemo na Kosovo, pa kao... Došli smo da donesemo Kimiju, Kimiju poklon za rođendan. Iako, brate, ostavi tamo u kafiće. Ne znaš šta ti kažeš. Pa ne, ne, mislim... Eto, to je to grobarstvo, brate. Svakako se proširilo u smislu, ono... Na koji jebote sajt nam je... Mi smo sa prvim albumom dobili i... To je sajt koji uglavnom je nagrađivo i poznat je metal albume. Dobili smo nagradu uglavnom za najbolji album te godine. A nije nebitan sajt. Ali ja sam naš. Znači, jel poštuš repove? Da. Inače, našli smo, to si čuo verovatno, našli smo Sportingovu verziju ove grupi na... Čuo sam to i baš sam bio u fazonu da ispratim šta se dešava na toj muzičkoj sceni vezano za kao klubove i navijače. Ja sam našao dva benda pored vas, znači taj Sportingov koji je malo ozbiljniji, ali ima podršku kluba i ne radi u nezavisnoj produkciji i postoje ranije Foy Enord. Oni su snimili samo jedan album i mislim da je to Posvećeno Babović. Da, Stefanu Babović. Imaju pesmu Stefan Babović, Stefan Babović. Tata mu je kupio mesto u timu Stefan Babović. Šta oni znaju slepci? Ima samo jednu nogu Stefan Babović. Stefan Babović je jedno. Direktor je tamnih grupe. Propali smo sad vremena, a moram da idem po dete u vrtić. Ajde da prijavimo kraju prva epizoda. Imamo blic ova leksikonska pitanja, znači, ali bez razmišljenja, molim te, znači, ajde, trebaju nam iskreni odgovori. Probat ću. Ajde, vidimo, dešto. Pitanja. Šta mi su Lovriću? Len ili Capri? Len. Champ ili Superfund krava? Superfund krava. Zašto? Zato što je zeleno degenerisano biće koje je ono, koje prosto ne mogu da verujem da je bilo... Da, ušli smo u Ligu šampiona. Da. Len ili Keith Moon? Len. 7. jula ili Kralja Petra? Kralje Petra. Bar ili barka? Bar. Krava ili traktor? Traktor. Samo me jebite, ajde. Ej, ajde za kraj samo, rekao si šta misliš u podcastu, ili imaš neku poruku za nas i za slušalce? Da što pre krene ovaj video i da, ne znam, ljudi, ja samo kažem šta ja želim vama. Znači, želim jedan do jaja sobu ili ovako pivnicu u kojoj se nalazimo, kao scenografiju, sa okačenim dresovima, sa šalovima, sa posterima, sa još ljudi... Nemoj da me ložuju, brate, već mi se diže, brate. Sa Superfund kravom i čempijom. Čempijom glavom. Svinjska glava i lidža kokaina, brate. Kauč i jedan stari onaj televizor i vas trojicu sa mnogim gostima. Te to, Rico, nemoj zaboriš Boki i Milenka. Boki i Milenka ne računam. Jer nisu došli večera danas. Šalim se, pozdrav za Milenke, Boki. Hoću kažem, to je nešto što nam treba, a ja mislim da bi vi to do jaja radili, tako da se nadam da ćete to i da uradite. Hvala. Makar jednu emisiju takvog tipa, nek jednom u dva meseca. Imamo jednu interesantnu ideju, vidjet ćemo. Ali nećemo spojlujemo ništa. Nećemo spojlujemo. Hvala ti puno na
lepim rečima, hvala ti na vremenu. Bilo je ovo sedmo Šumenkarenje i Kavi Šumenkara, Marko Trčan, Krsma FFC. Ove, ako budete... Za nije najjadnije priče. Da, ja ću da se kakva da ja. Ako nam budete još ove, slali poruke i kenjeli, tražili Krsmu, bit će još Šumenkarenja sa Kavi Šumenkara. Nisam dovoljno popio možda za neke... Ove, za neke druge. Za neke soft možda varijante. Uradimo specijal za svadbu. Da, ove, da, sa u toku svadbu. Return of the Beetlejuice. Ali stvarno, molim sve ljude da u komentarima dole ovaj krenu, hoćemo video emisiju i u studijskoj varijanti. Dobro, da. To je to. Aj, čao ljudi, čao. Čao.